Advokat Svetozar Vujačić je gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušaj se to. Čovjek koji hoće se baviti nekim biznisima, nekom politikom velikom u Srbiji, on mora da ima dobrog advokata. Inače, ko zna šta možda mu se desi. A ti si najbolji primjer za to. Zato ste često i gost. Zato sam često i gost kod tebe. Slušaj, ja tebe držim ovo na stand by, zvu ne trebao. Ako bude trebao, da te aktivira. Da. Ti kao pravnik gledaš šta se ovdje dešava i mnogi... I čudom se čudim, da. Šta te najviše čudi? Pa mogu reći, u zadnje vreme sve me čudi. Sad je postalo normalno sve ono što nije normalno. Što kaže moj prijatelj i moj klijent, prošli put sam pomenuo, posle 15 godina, koga sam oslobodio krivične odgovornosti, profesor dr. Striković, kaže, ko nije poludeo, taj nije normalan. Ali on to govori... Kažu da samo pamet ljudi mogu da povude. Pa normalno. Ne možeš budala da povude nikak. Normalno. On može se opameti možda. Ja neću nikad zaboraviti tvoju rečenicu kad si rekao da ti je pola sata dnevno mozak iPhone-ke, ti je bio najsrećniji čovjek na svetu, ili tako? Pa ima, ima još mozgova koji ima zavidne srne. Koje želite. Tako da... Šalu na stranu, mislim, ja kada smo se dogovarali za ovu emisiju, ja sam hteo da kažem nešto, ali u kroki stilu. Vidim da je ovdje gužva. Evo i ja kasnim, u stvari ne kasnim ja. Došao sam ja na vreme, ali je velika gužva kod tebe. Ljudi čekaju na red, kao kod zubara, kao kod lekara. Više i ne znam da li ja lečim, da li... Da li si parapsiholog ili šta si... Da, ja ne znam. Evo, tu ima i magovi koji ne mogu da stignu na red. U vezi ovog famoznog pištolja, da ga tako kažem, pežurativno, Saše Jankovića. Pazite, kod Saše Jankovića, ali u najkraćem crtu, ili nemate vremena vi, ovi mogli se pričati 3-4 sata, tu treba 3 dela razdvojiti. Prvo, ja sam potpuno siguran, posle 35 godina advokatskog rada, da slučaj Saše Jankovića, odnosno samoubistva, pod znakom navoda samoubistvo, Predraga Gojkovića, nije zastarao. Po krivičnom zakoniku koji je važio u vreme tog, po znakom navoda, samoubistvu, apsolutna zastarelost nastupa za 30 godina. Znači, još uvek se može... Jesi računao da je zastarelost toliko kolika je kazna za neko predviđeno krivično delo? Ne, ne, ne. To je otprilike, laici tako razmišljaju i tako kažu, nije. Nego to ima sasvim drugačija jedna u krivičnom zakonu rešenje. Pa recimo za kazne zatvora predviđene do godinu dana, relativna je 2 godine, apsolutna 4. Što znači, relativna je ako se ništa ne radi od učinjenog krivičnog dela. A apsolutna je ako se nešto radi, vodi se istraga, podignuta optužnica i tako dalje. Recimo za krivična dela gde je predviđena kazna preko 10 godina, relativna je 20, a apsolutna 35. Evo ti si dugo advokat, branio si razne interesantne slučajeve koji su imali veze s politikom, imali su veze sa ovim ratovima, užasima. Imamo jednu situaciju da ljudi koji su, ko zna kad, imali nešto sumnjivo u biografiji, da su oni od nekog odabrani, da su oni lansirali u politički život jer ima neka mrlja u njihovoj prošlosti s kojom mogu da ih ucenjuju. Sad ne znamo da li su to radile naše službe, tajne, inostrane službe i da su upravo ti grešnici potencijal za velike političke karijere. I tek kad izbije ta afera, onda se oni žale da su to ugrožavanje ljudskih prava, a oni ne znaju da su oni, zahvaljujući tom grehu iz mladosti, i stigli tu gde jesu i postali su potencijalno interesantni za određene stvari. Ima tu velike istine po meni. Kako oni te grešnike angažuju? Ja često, mene kažu, kako evo, u Srbiji nema ko nije uspeo, ko se nije prosveo, pitaju mene što ti nisi, ja kažem, pa ne vredi, nisam nikakvo zlo nikom naneo, osim sebi, prema tome nisam interesantan za te akcije. Pa ima tu dosta istine, mislim to se radi u celom svetu. Znači, to nije nikakav naš projekt. Nije to naš izum. To radi engleska služba, to radi CIA. To radi američka još više nego naša i tako dalje. Znači, grešnici su idealni. Osnovno pravilo je tu, razumete? Oprosti nekome manji greh. Ako za državu hoće da kaže, da učini nešto što je mnogo, mnogo značajnije. Razumete? Primjera radi da banalizujem stvari. Oprostiti mu jedno ubistvo, ako je on spreman da ubije 4-5 neprijatelja Srbije, u inostranstvu, razumete?
I to je istorija naša pokazala da je to tako. Mi znamo te ljude, znamo. Da, mislim da se u slučaju Saše Jankovića upravo tako nešto radi. Još je on bio mlad, dečko. Bio je mlad, student je bio. Bio je student u to vreme. Znači, slučaj... A ko je njega zaštitio? Slučaj nije zastarao. Pod jedan. Pod dva. Ja isključujem samoubistvo. Apsolutno. Spreman sam što se kaže da je to hipoteku dam i svoj stan i sve živo da to nije tako. Zašto? Reću vam samo četiri stvari. Obdukcija je pokazala da je taj metak išao od ozgo prema nadole. Pod jedan. Pod dva. Imao je putanju sa leve strane na desnu stranu. Da je razmak između usta, cevi, pištolja i ulazne rane pokojnog Predraga Gojkovića, 1,20 m. Nacrtna geometrija nam govori, ne pravo, nego nacrtna geometrija govori da je nemoguće izvršiti samoubistvo, a da razmak, mislim, sa leva na desno i od ozgo na dole, sa levom rukom u džepu i da razmak bude između usta cevi i ulazne rane 1,20 m. Zašto? Zato što bi taj Predrag Gojković pokojni morao da bude visok preko 4 m. Jer da bi neko sa desnom rukom izvršio samoubistvo tako, mora da je savi, jel tako? A ko su ti veštaci? Ko je to radio? Ne znam ja ko su, ali su radili sudski veštaci i forenzičari u to vreme. Je li moguće da se izdaje dozvola posle tog nemilog slučaja? Dozvola za nošenje oružja se izdaje tek posle. To ću reći. Što znači, da bi taj izvršio samoubistvo, morao da ima ruku dugačku 2 m. A dobro, te nelogičnosti neko je zataškao. Jeste, ne neko. U to vreme, nelogičnost je da Saša Janković u to vreme ima pištolj tog dana nesporno, bez dozvola. U to vreme je važno pravilo... Dobro, ovo što ti pričaš i što pišu tabloidi svaki dan, njega ne dotiče. Ako ga neko pita, to je napad na političkog neistomišljenika, to je napad ugrožavanja ljudskih prava, to je... on ne mora da odgovara ni za što. Ne bi ja rekao da ga ne dotiče, nije on bez razloga sedeo zgrčan u sobi u hotelu u Beču ceo dan. Griža savjeća je kod njega očigledna. Šta se dešava? Da li je normalno? Postoje atipična i atipična u kriminalistici samoubistva. Kao što postoje tipična i atipična vešanja. Ovo nije ni tipično, ni atipično samoubistvo. Ovo je nemoguće samoubistvo. Na ovaj način se ne može. To postoji u predmetu. Predmet je tu. Da bi ti mogao kao advokat da revitalizuješ taj slučaj? Ja kao advokat ne mogu, ali tužilac može. Da proširi istragu. Po službenoj dužnosti i mora po meni. Da proširi istragu, da je dopuni, zato slučaj ne bi ni zastareo. I da se tu tačno utvrdi, razumete? Koji su bili motivi Saša Jankovića? Da ostavi pištolj na sto, što je ne svaki dašnji. Protivno zakonu o oružju i municiji. Pištolj se mora čuvati na mesto koje nije dostupno trećim licima. I da sa tadašnjom njegovom devojkom, a sa sadašnjom ženom, napusti stan. I dok je on bio van stana, da se desi to samoubistvo. I krucijalni razlog, materijalni dokaz, što bi rekli, ko vrata, da to nije samoubistvo, to su tragovi nitrata ili... kako bi rekli u žargonu, barutnih čestica na ruci Saše Jankovića. Jer to postoji dokaz? Postoji taj dokaz, da se da su nađe. On je čak to nije ni negirao u svojim izjavama od pre 5-6 mjeseci, ali on rekao kad je ušao i kad je vidio da ovaj njegov drug je mrtav, da ga on milovao, što je neobičajno, ko miluje mrtvaka, da ga je milovao po kosi i da je to razlog zašto su na njegovim rukama nađeni tragovi barutnih čestica. Sve to. Ti si rekao to što si rekao. Jest. I kao pravni stručnjak, sad je na nadležnim organima... Sad je na nadležnim organima da dopune istragu, da je prošire, da nađu pravni mehanizam
kako će to procesuirati. Mi nikoga ne optužujemo, mi samo kažemo da postoji osnovana sumnja. Da postoje nekoliko nelogičnosti i da je radi negiranja svake sumnje trebalo je nešto činiti. I isključujem samoubistvo. Dobro, hvala. Eto, to je pod jedan. Pod dva, htio sam nešto da kažem. Vidim da se juče i preključe digla hajka od strane ove naše opozicije koju predvodi zgrčani Saša Janković. Zašto sada nema van parlamentarnih izbora? Do pre tri dana su kukali zašto ih ima. Da diktator raspisuje... Dobro, ali to je druga tema. Mi se sad držimo ove pravne procedure i rekao si neku ideju kao iskusan advokat koji je branio mnoge značajne procese. E sad da vidimo šta će uraditi nadležni organi, a o politici ćemo razgovarati i onako svaki dan. I još samo nešto da kažem. Mora se ispitati na koji način i koje. Mislim, mora da se zna da je način tadašnje policije iz Loznice bilo debelo umešano u kriminal. Vi znate da je on pomogao ubici Arkana Gavriću da pobegne, da je on na kraju i ubijen, razumete? Da je Saši Jankoviću dozvola za nošenje pištolja i držanje. Tada je bilo onaj koji ima dozvolu za držanje, on je mogao i da ga nosi. Dostavljen na sutradan i da bude nad apsurdima još veći. Pištolj mu nije oduzet. Nikad se još nije desilo da pištolj iz koga izvršao... Ja se nadam da su predstavnici tužilaštva čuli ovo što si ti rekao i očekujemo da će nešto poduzeti. Ja mogu samo da kažem još jednu rečenicu koja je mene, nije me frapirala, ali koja je mene iznenadila i koja je za sve članove glavnog odbora koji je održan u subotu u Sava centru. Mi smo doneli odluku u korist Srbije. Na štetu stranke, da bude to svima jasno. To je rekao predsjednik. Razumijem. Svesno, razumijem. Da ne zaustavljamo reforme, razvoj, investicije i tako dalje. Imamo stabilnu većinu, imamo stabilnu vladu i nema razloga za izbore. Razumijete? Što ne isključuje mogućnost da glavni odbor, živ sam ja član, ja sam glasao za tu odluku da ne bude da ne bude vanredni upravni izbor, to nikako ne isključuje mogućnost, to nama daje pravo i statut i da mi to ne preispitamo. Do kraja januara ima vremena da se ta odluka preispita. Tako da bi ja njima preporučio... Nemoj nikakve tajne da otkrivaš sa onog dela sjednice koji je tajan. Ja samo govorim statutarne mogućnosti naše, razumete? I mogu da vam kažem da smo svi ostali zapanjeni kad je predsjednik stranke, Aleksandar Vučić, rekao, to nije niko znao. On, kao pobednik predsjedničkih izbora, po izbornom zakonu, je dobio iz budžeta 3 miliona dinara. Znači, po izbornom zakonu. Dobili su i drugi kandidati koji nisu prošli. Normalno da s razmjernom broju glasova koji su dobili, razumete? Ne znam da ste vi to verovati, ja verujem 100%, jer to predsjednik ne bi rekao pred 600 ljudi. Svih tih 3 miliona je on dao nalog da se usmere na račun stranke. Hvala. U redu, hvala vam na gostovanju.